Ostvaren je cilj projekta Uključi se, participiraj, volontiraj i kreiraj, koji je realizovalo Udruženje građana Ternipe iz Pirota. Obezbeđivanje relevantnih uslova za život mladih u Pirotu kroz strateško planiranje jedan je od ciljeva projekta koji je realizovan u sklopu programa Zajedno za aktivno građansko društvo. Među ciljevima je i obezbeđivanje održivog mehanizma finansiranja za realizaciju mere i aktivnosti iz strateškog dokumenta za period od 5 godina, od 2023. do 2028. godine. Prema rečima Silvije Nešić iz Udruženja građana Ternipe, tokom trajanja projekta organizovane su radionice i sastanci sa mladima i predstavnicima institucije i organizacija koji su pomogli izradu jednog važnog dokumenta. Mi smo se iznenadili kada smo u stvari čuli šta je ono što mladima nedostaje. Naravno, mi kao udruženje se generalno i bavimo mladima, ali opet stalno se generacije menjaju i stalno su potrebe drugačije. Mi smo uradili u stvari 6 online anketa kroz 6 različitih oblasti i 7 fokus grupa kao i kamp za mlade. Čini mi se da najviše ideje imamo upravo kroz taj kamp za mlade, gde je 20 mladih iz različitih organizacija iz Pirota govorilo o tome koje su njihove ideje, kakve su njihove potrebe, šta je ono što nedostaje našem gradu, šta bi oni voleli kao mladi da urade i naravno negde su naučili koliko je važno da se njihov glas čuje i da i oni imaju šanse da učestvuju u kreiranju određenih politika, određenih aktivnosti ili događaja vezanih za grad Pirot. Na završnoj konferenciji predstavljeni su predlozi mladih iz Pirota za poboljšanje uslova života. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić istakao je da ovakvi projekti podstiču i mlade, ali i lokalnu samoupravu da i dalje radi na stvaranju mogućnosti mladima da poboljšaju uslove života. Kada govorimo o ovoj inicijativi, o javnom zagovaranju i o ovome što Udruženje građana Ternipe zaista radi, poenta je na uključivanju svih aktera, znači omladinskih udruženja, ali i ustanova koje se bave mladima, koje se bave zdravljem mladih, koje se bave obrazovanjem, bezbednosti mladih i naravno da je grad Pirot spreman da uključi sve aktere u izradi ovog dokumenta. Međutim, ono što je meni najvažnije i što smo mi zapravo u proteklih, pa da kažem, deceniju i po stavljali akcenat, to je ipak Mladi za mlade. Da biste napravili jedan dokument koji će govoriti o omladinskoj politici, pre svega treba da se pitaju mladi ljudi. Projekat Uključi se, participiraj, volontiraj i kreiraj je finansirala vlada Švajcarske, a vrednost je 1,7 miliona dinara.